osnovne škole je trajalo, a negde oko 30. da kažem da sam ga malo preterao. Potpuno kada sam izgubio nadu, sestra me kontaktirala, znači ona me preporučila doktoru Vorobiju kliniku. Bio sam skeptičan u početku, mislio sam da i ne mogu da prestanem da pijem, međutim, eto me i ne pijem. Ovde sam dobio priliku da stvarno počnem iz početka. Dobio sam oruđe, dobio sam alate kako da se izborim sa svojom zavisnošću i pun sam optimizma. Sunce ponovo sije. Koliko imate godina, odakle dolazite? 41 iz Beograda. Koji je vaš problem, zbog čega ste na lečenju? Alkohol. Kada ste počeli sa konzumacijom, koliko je to trajalo? Počeo sam sa konzumacijom još u osnovne škole. Od osnovne škole je trajalo, a negde oko 30. da kažem da sam ga malo preterao. Ali periodično. Znači, neko vreme bi pio, neko vreme bi trenirao, vodio računa o sebi i na kraju je to jednostavno samo sam pio. Potpuno kada sam izgubio nadu, sestra me kontaktirala, znači ona me preporučila doktoru Vorobiju kliniku. Bio sam skeptičan u početku, mislio sam da i ne mogu da prestanem da pijem, međutim, eto me i ne pijem. Da li je nešto uticalo na vas da krenete da konzumirate alkohol? Društvo, problemi? Zezanje, ništa više. Koliko često je to bilo? Pa zavisi u kojim periodima, ali bilo bi par dana pijem, pa par dana ne pijem, nedelju dana ne pijem, pa 3 dana pijem i tako dalje. Znači, non stop je bila neka borba. Kako je to uticalo na vašu porodicu, na okolinu, na posao? Katastrofa. Kada ste shvatili da je postalo ozbiljan problem i da je vreme za lečenje? Pa pre nekoliko godina. Borio sam se koliko sam mogao, ali evo, ovde sam dobio priliku da stvarno počnem s početka. Dobio sam oruđe, dobio sam alate kako da se izborim sa svojom zavisnošću i pun sam optimizma. Sunce ponovo sije. Kako ste saznali za našu kliniku? Preko sestre. Sestra je videla da imam problem, mislim, očigledno da sam imao problem, tako da ona se raspitala. Najbolje varijante koju je našla je ova klinika i slažem se sa njom. Kako ste zadovoljni doktorima, psiholozima, osobljem? Pogotovo sa psiholozima sam, ali i sa svima. Maksimalno korektni, potpuno profesionalni ljudi. Znaju šta rade. Da li biste preporučili kliniku nekome ko ima problem sa zavisnošću? Svakome bih preporučio ko ima problema sa zavisnošću.